Bivšem komandiru policije u Severnoj Mitrovici Dragoljubu Delibašiću određen pritvor, sumnjiči se za ista dela kao i Oliver Ivanović. Prištinski mediji tvrde da tu nije kraj hapšenjima. Beograd traži hitno oslobađanje obojice. Istražujemo da li bismo bili manje kivni na EPS zbog visokih računa za struju ako bi ih kontrolisalo nezavisno telo. Možda nas je produvala, možda će nas koštati, ali zbog košave ovih dana lakše dišemo u gradovima. Počinje Dnevnik. Dobroveče, ja sam Zoran Stanojević. Bivšem komandiru policije u severnom delu Kosovske Mitrovice Dragoljubu Delibašiću određen je jednomesečni pritvor zbog sumnje da je počinio niz teških zločina 1999. i 2000. godine. Ostaje da vas obavestimo kako da se obučete sutra. Trebaće vam kapuljača jer će tokom dana biti slabije kiše, ujutru ponegde i ledene, ali će se do večeri razvedriti. Ujutru blagi minus ili oko nule, tokom dana do 8 stepeni, posle desetak pravih zimskih. Od petka ponovo sledi niz toplijih dana. Gledali ste Dnevnik. Želimo vam prijatno veče i lep sutrašnji dan.